U današnjoj epizodi ni manje ni više nego kampiramo u dvorištu. Provešćemo noć za pamćenje, pogotovo ja sa njih dvije. Sretno mi bilo. Ljudi, u današnjem videu ćemo kampirati! Šta me sad Lea, Da? Rita, Da? šta sve imamo za kampiranje? Šta tu sve ima? Ajde. Drva, Reci, imamo. Šta je ovo? drvo. Drvo, s tim ćemo ložit vatru. Jel' tako? Da. Čekaj, jedno drvo, drugo drvo. Sjekira. Sjekira za Drva. drva. S tim ćemo cijepat drva. Šta je ovo? Ovo su kamerman, hepo kocke i s tim palimo vatru. Lakše ćemo zapaliti vatru. I ovo je šator! Šta je to? Šator! I klješta! Ovo je šator, Ovo su plješta. su klješta za šibe jer ćemo peć hrenovke. Ujej! Prvo što ćemo sastavljati šator. Šator! Prvo ćemo sastavljati šator. Može, ajde. Ja nisam nikad šator sastavljao ni ništa. Ma značiš, Jeste ajde. vi uopće spremne da prenoćimo noć? Ne znam. Ne znam. A? Ne znam baš. Kako ćemo tu? Znači cijelu noć mi moramo biti u šatoru, vi ste tog svjesni? Da. Da. Dobro. Ja sam samo jednom na jednom rođendanu sastavljala šator. Ova, Da. gdje? Na jednom rođendanu. Dobro. Znači, Ne pada prvo mi na što pamet. moramo sastaviti šator, ali gdje polako. Imaš uputstva. Dobro, čekaj. Aha, ovo je... Ček, mi imamo i alat. Da. A kako se taj alat otvori? Aha, tu je. Kamerman, odi bliže. Znači imamo sve što nam treba. Wow! Wow. Ja, imamo tu uputstva. Evo lijepa uputstva. Jao. Super. Ko će ovo složit? Šta? Ko će ovo složit? Ne znam. A budemo nekak. Je, šta je ovo? To ti je čarobni štab. Baš je dobar i velik. Koliko? Kakav je ovo šator? Čekaj. Wow! Šta je veliko? Ja sam imala identični šator kad sam išla na rođendan. Još ima i ovdje nešto roze. Čekaj ti. Daj, pusti me. Te pusti, imamo... Ej, fuj, I puževi. po pustima moramo raditi. Ej, zašto ima puževa toliko? Da, kako to? Pa nije toliki šator. Je. Je. Pa nije toliki šator. Ma je, stric, ne znaš ti ništa. A? Ne znaš ti ništa. Stric! Neke. Čekaj da vidim uputstva. Stric! Šta je? Dobro, paz da ne pukne. Daj da vidim šta tu piše. Lea. Znači prvi korak, Čekaj, imaš tu možda. otvorit. Drugi korak. Šta to? Štapat, Prvo moramo ne ovu znaš. konstrukciju napraviti. Posle konstrukcije idu ovo, tu ide nešto. Aha. Dobro, šta je ovdje? Rekao si da idemo, a ne znaš ne složiti. Pametna. A znaš samo sa uputstvima. Hoćeš ti slagat sama? Ne, ti znaš. Pa ja ne znam, ti si rekao da idemo u šator. Hoćeš ti sama slagat šator? Ti si rekao da idemo slagat šator, baš sam... Pa idemo slagat šator. Znači prvo imamo ove dvije. Stisne kova onda složi šator. Ko ona? Da. A šta će ona slagati? Pa Evo sve. ide to ovako nekako. Ne ide to nekak Pa ide tako. to tako. Pa ti ne znaš kako onda šator. Čekaj. Ajde samo izvuči. Ne znaš si kako ovo ide. Ček, to ide ovako nekako, jel da? Napravili smo ga, napravili. Napravili smo ga. Napokon. Evo ga. Napokon. Trebalo Daj nam da je vidim. 100 godina. 100 milijardu godina. Ne 100. Dobro, Rita. Čekaj. Šta sad radi? A Pa moram ga otvara otvorit. ga.
Wow! Hvala ti na mojoj novoj kući! Wow! Ćemo mi svi tu stati. Da, Hoćemo. ja sam se isto pitala. Dobro, idemo Stane dalje. 10 ljudi. Dalje moramo, 10 tvori. Dobro, ne vezi. moramo nacijepat drva. A deki i jastuci. Rita, prvo moramo nacijepat drva, Ja ne cijepam. moramo naložiti vatru. Ja ne cijepam. Dobro. Sve to I- ti Ti cijepaš. Rita, Koji pašću? moramo naložiti vatru i onda ćemo peći hrenovke. I šta onda idemo spavat? Rita, i kad se najedemo, onda ćemo ići spavat. A može. A s čim? Šta s čim? S dekom? A da, dovešćemo sve. A kad? Pa Tako. sad, ići ćemo. Kad Sve. ćemo ih donijeti? Pa dovešćemo, kad Kasno. dovedemo, moramo prvo ovo se napraviti i onda može. Šta je peć hrenovka pa onda? Hoće koja probati? Ajde ja. Ja. Ajde. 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 Čekaj, stani. Nisam ni Stani, znači, pocijepala. čekaj da te naučim primiti. Moraš ovako, gledaj. Lijeva gore, desna dolje. Ajde. I sad Ajde. zamahni. Zamahni. Dobro, mogu ja? Čekaj. Daj meni, Rita. Ajde. Pazi da se Ajde, ne Leo. porežeš. Zamahni. Ups! Zatvorila sam oči. Čekaj, nemoj zatvarati oči. Makni se. Čekaj. Ajde. Uja! Uja! Au. Vidim da ne znaš cijepati. Nemoj! Pusti meni, daj meni. Dobro. Budem ja, ja može. Pa će ovaj Ajde. cijepati. 4 sad. Au! Eto, vidi. Evo, nacijepali smo drva. Super. Hvala Bogu, pomogli smo mi. Napokon. I sad moramo naložiti vatru. Gospodine, Ajde. čekali smo Daj te 100 mi. godina. Dobro. Daj mi Sve da ti dam. upaljač. Juhu da ti dam. Nemam upaljač. Ima unutra upaljač. Aha. Vidim. Dođi u kućicu. Šator. Izvoliš. Hvala. Joj, kak ćeš zapaliti tu vatru? Ja se moram Da. maknut. Sada ćemo... Nam biti dosta prije ovo. 4. Previše. A bitno da gori. Zapali. Znači, Ne znam ja. to ne znaš sam boj. Daj da probam. Čučni dolje, ne boj se. Jel mogu ja probat ovako? Ajde. Ne mogu. Au, ne. Ajde ja ću. Svidla. Wow. Wow. Ti si zapalili? Je. Sad samo baciš. To je to. Čekaj, čekaj. Mogu ove velike. Ne, čekaj. Znaš kako bacaš? Ovako, vidi. To mogu i ja. Ajde. Polako. Tako, sad tu. Tako. U X, Rita. Ajde, čučni Rita, ne boj se ništa. Polako, nemoj se niš bojati vatre, neće ti vatra ništa. Ajde Rita, ovo je malo, nema veze, ajde. Mogu ovaj. Da. U X, Rita. Tu ovako. Rita odavde, dođi s ove strane, nemoj se niš bojati. Dođi vamo i Neće stavi ti. tu, ajde. Vatra ništa. Bojim se da se ne Gle ovo. Doj, doj, jobi. Ajde. Eto vidiš. I šta ti je napravilo? A Odlično. onda E, moraš se bojati. ovo ćemo staviti tu sa strane, nećemo još staviti dok se ne razgori. Daj A mi. kad će se izgorit? Šta? Kad će sve izgorit? Pa treba nekih 15-20 minuta. Pa šta ako će izgorit to? Pa neće izgorit. Sad ćemo namjestiti ove ležaljke gdje ćemo sjest.
Kad I ćemo... onda? Puž na ležaljci. Pa makni ga. Stvarno se bojiš Kako? puževa. Uzi drvo. Daj mi. Stvarno Lea, puško puž. Nemoj. Makni ga. Jesam, maknula sam ga. I dobro. I sad si postavite ležaljku gdje ćete sjediti. A dekice i jastuki. I otit ćemo foto, ali prvo ti ovo namjeti. Ok, ja ću tu. Kako je li ovako? A ja sam mislio u X. Gle ovako. Onda može i Jedna tako, tu, ajde. ali malo ćemo u rikvrtu. Što u rikvrcu? A tu, da si udaljena, da nisi baš na... Ali se sa dvije ležaljke. Pa da. I ti ćeš pokraj mene i striče tamo. Ćemo tu. I sad lijepo mogu. Ovo se ne šmrda, striko. Gle, ovo se mrda. Vamo ću ja staviti. Kak ja. Ja ću ovo. A moja se nešto mrda. Rita. Pa daj ajmo, evo, snimaj nju, evo. Rita, ovaj zadnji dio. A dobro? Evo, bravo, bravo. Ležaljke. Da ti pomognem. Ne. Dobro. Sad baš nećeš. Prije nisi, sad nećeš. Stric, pomozi mi. Ej! Rekli ma se ništa dobro. Tako. Samo što ću ja. Može. Daj Rita da ti pomognem. Pa složila sam. Ej, zašto na puža? Fuj. Fuj. Odlično. Daj kod evo Lea mi vatre. malo stavi. Došla vatra. Pa kud kod Lea? Lea, daj da se povučemo. Što? Pa bude spalo ležat. Ma ne bude. Ne brini. Čekaj. Kak grije. I sada Rita povuci ležaljke, rekao sam. Čekaj. Aj mi ti ovo. Evo ga, gledaj. Aj mi ti mo. Ja bi do sestre. Alo. Pa daj Rita, moramo vatru ložiti. Pa dobro. Evo, Pa sad. stric, pomozi mi. Čekaj. Čekaj, vatru. Radi. Pa dobro. Sada, tako. sada idemo po šibe. Kakve šibe? Da te izudara. Ete pa kako šibe. Pa, jel se možeš još bliže? Ne. Idemo po šibe. Kakve šibe? Za hrenovke. Udaranje. Ne za udaranje, ne. Mi se ne udaramo. Šibe. Šta su šibe? Ajmo za mnom. Kamerman za mnom. Kak grije. Za koliko puževa. Aj snimi malo puževe kamermanu. Ne, nemoj puževe snimat. Našli smo ovdje neke šibe. Kakve šibe U kanalu. sad? Ajde, nemoj. Čekaj. Aj nemoj. Kakva ti je to šiba? A budeš vidla kad dobiješ bačku. Budeš vidjela kad ti dobiješ. Druga. I... Što malo? Sad malo. Pa kud bježi? Poudaljit ću ja malo ležaljke za svaki slučaj. Pa ja sam rekao udaljiti, ali ne. Evo, udaljila sam. Je li ovo dovoljno? Je. Super. Jel grije? Da, Baš jako. Meni su se oči zacrvenile koliko grije. Oj, pa vidim ja. A, meni paše. Jel da? Da. Mogla ste mi pomoći. Ma ne treba, mi ćemo se grijati. Možda ćemo ti malo Treba pomoći. reći ne treba. Zašto? Evo ti jedna. Čija će to biti? Moj. Dugačka. Svejedno. Eto, Ritina. Eto Lena, A? eto Lena. Šta sam sad napravio? A šta si se napravila? A šta sad radi? Dobro, čekaj. Evo Lejna.
Ovo je ritina. Sluzava je. Pa mora se osušit, koru sam skidao. Super, evo ovdje ću je staviti. Budete sad išle, Šta? Di? ićete po deke i šta već trebate za spavanje. Dobro. Ja ću uzeti hrenovke. Jastuk je od jastuka. Da. Sve, hrenovke i budete si ponijele mobitel ili nešto. Da vam ne Može? bude baš dosadno. Može. Ako će vam biti dosadno. I to je to. Može. Može. Ajde ovo baš, da imam god. Ne. I super. To nije vama vruće. Ne, taman. Taman. Pa meni je dobro. Meni je taman. A? Meni taman. To sa tebi. Da, samo što imam problem sa vinom se. Ko? Pa dobro, skineš to ćemo to? A zašto nam ovo treba? Na to ćemo Može staviti... skinuti, ja bi htjela baciti Na to ovo. ćemo staviti hrenovke. Budeš vidjela? Evo ga. Biće Evo ga, fino, evo čekaj, ga. čekaj da ti osjećam ovdje špit gore. Pazi prst. A jesi ovo smije jest? Tak smijem pitat. Ko je? Daj, Pa baci. kako ćeš drugi, pa nisi daba. Evo, a, Dabru. ne zovem se ja dobar. Idemo po hrenovkice. I Ajmo! Šta smo doneli? Stvari, jel tako? stvari, da. Dobro. Mogu ovo staviti Ajde, u stavi. šator? Daj. Čekaj, imamo i hrenovke. Dok Ajde, ti to lijepo to. radiš, možemo Rita i ja to sve složiti. Može, ajde, lijepo. Mobitel nek budu vani ili... Ajde, nek budu vani, Daj. a mobiteli nek budu Tu. više zbog sati ili čega već. Ajde, čekaj. Ili se prvo, ući ćemo. Moramo posložiti. Gdje ti spavaš? Stavi jastuke, ja ću ovdje. Ej. Kuma. Ima nija mjesta. Pa da, na stricima ćeš mi je staviti. Dobro, Pusti nas da radimo. dobro. Vidiš da mi radimo lijepo. Može. Budemo i zajedno pekli. Može. Hoćemo. Čekaj. A mislim da smo mi krivo, prvo smo trebali deke. Nema veze, Ne. ajde. Valjda ćeš se s dekom pokriti. Ovo mi smeta. Ne, ostavi to. To ćemo maknuti. A strica šta ako mi bude hladno? Pa Pa zatvorit ćemo. pokrit ćeš se i zatvorit ćemo to. Odlično. Top. Top, da vidim. Evo stric, imaš i ti taman. Odlično. Ti u sredini stric, ja ću ovdje tu. Ma odlično. Top. Ajmo sad staviti hrenovke. Čekaj. Ne treba to biti savršeno, Rita. Ajde. Idemo. Čekaj da se obučem. Da je savršeno. Ajde. Šta, ajde. Otkud ti Znači imamo, nas je tri hrenovke. Može. Da, Da može? da. A šta ako trebamo još? Ja sumnjam. A tanjuri? Sad će ti tanjur. Ovo je šumski. Sad, kamerman. Moramo malo presjeći hrenovkice da se brže ispeku. Kak se peku, na čemu? Pa na vatre. Pa ne, ali kako će, ovak ćeš ih držati. Budeš vidjela sad. Zanimljivo. Jel će nam Ajde, treba daj to? mi. I sada samo gurneš kroz ovo za hrenovku i to je to. I sad sam držiš ovak na vatri, gle. I to je to, aj drži. Tako, malo bliže, gle. Ne boj se, neće te ugriti. Znam da neće, ali... Moj prljavi. što Dok je će vruće. Ne. Nek se drži na jednoj strani jedno vrijeme, pa na drugoj strani jedno Očito vrijeme. ću morat jest malo drvo O, za promjenu. to su ti vitamini. Rita, jesi spremna? Da. Mogu li preokrenuti? A čekaj, pa tek si stavila. Ne su se još ispekle. Evo ga Rita. Sad moram prvo presjeć malo. Pa odlično. Kaj radi? Pa režem je. Pa Evo. dosta. I sad i ti isto tako. Onda ja. A što je moja Ti si savina? šećer na kraju. Da. Trave imam.
Znaš kak bi ja mogao? Ja bi mogao ovako, a ne. Evo ga, Nikad ti se neće ispeći. pa samo drži na vatri. A moraš malo... Vjeruj meni da će se ispeći, pa pekao sam tak milijun puta. Mora se... dolje malo. Ne ovako. A? Ovako se neće ispeći. Kak se neće? Ovako. Ma hoće. I gle, sad samo držiš. A šta ako mi izgori hrenu? Pa onda nemoj stavljati na drvo. Samo iznad. I to je to. Jel se dobro? A? Dobro, A koliko dobro. treba na jednoj strani? Čekaj, znaš kako bi mogli probati? Gle, u zemlju upasti. I da drži. Onda mi moraš po... A? Jao, Čekaj da stric. probam. Ne mogu, ovo mi je klizavo. Ne mogu. Mislio sam u zemlju staviti, znaš. I sad sam drži. Hej! Men tu nema vatre. Pa ima vatre. Pogledaj, men tu nema. Ma Pa kako onda ti dobro približi kod nas. Moja će izgorit, moja je izgorila. radi? Pa daj vrti. Pa vrti onda. I nemoj Čekaj, stavljati... da vatru malo popravi. nemoj stavljati točno na vatru. Ko će ovo jest? Ko pa ti? Stric, ja bi tvoju hrenu. Zašto? Zato što je moja izgorila. Sam je vrti. Moja je Ovo je direkt odlična. na plamen. Odlična je moja. Eto vidiš. A stric, ja bi tvoju hrenu. Zašto? Zato što je moja izgorila. Ajde, evo ti moja. Hvala. Nemoj je stavljati na vatru. Ne, ti ju prvo ispeci. Ajde. Rita i ti svoju more. Odnosno stričevu ispeći. Evo, sad ću stricu da zagori malo. Možda ću mu malo... Koliko će se ovo još Strica, možda nema više vatre. Pa nema vatre, samo što se ugaslo. Ajde onda još malo. Pa čekaj, evo, Jo. sad sam jedno sat vremena. Gle stric. A, pa neka, pa to je samo vrh, ali stavi cijeli. Pa Cijelu kako? krenu. Pa tako, evo, ko ja. Evo ko ja. Eto, isto ko Rita. Nema veze što je crna. O, ovako mi ide puno brže. Ajde. Viš kak ja, gle. Evo, gle kakva je moja. O je, a gle moju. Tvoja je čak i smiješna. Moja je ko čarobni Stric, štapić. meni se ne želi ovaj donji dio Ali ispeći. gle, moraš staviti ovako. Onda leja samo dolje. Sam pruži. Ovako iznad vatre, ko ja. Ja u sredini ne Lik mogu. smo stavili. Te pa hulji. Ja ne mogu sada piti. E, a- Pustite me malo. Ćete vi moći spavat, mamo. Ne znam. A zašto pitaš? Šta ja znam, to je. Rita, tvoja gori očito, gle. Moja će se vidi. Pa će stric. Ja, šta kad noćas neš napad? Neće. Ma neće. A? Neće. Ti imaš mišiće, ti ćeš se dobiti. Pa dobro može. istina. Ja ću prvi pobjeć. A ja ne. Evo ću. Ja ne. Ja ću skočiti u bazen. Pa me ne može. A tam ćete utopiti. Ma neće. Onda Ko će još ući? Osim mene. Šta ak napadne, ne znam, medvjed ili nešto? Nema ovdje Nema medvjeda. Ima je duboko u 8 sati je. Gdje ima medvjeda? u šumi. Duboko. Da, jako. Jesi i vidjela medvjed? Jes. Stric, mogu ti nešto reći? 8 je sati. Dobro. Još malo pa će mrak. Pa ja ne mogu ovo speći. Šta? Ja ne mogu. O meni ne ide. Sad Ide, je. ali drži na vatri. A gledaj kakva je moja hrenovka naspram vaša. Da vidiš? Moja se peče. A dobro, stavi, ajde. Moja je izgorila. Stavi, hoćeš moju ovu. Ne. Čekaj, prvo će... Ajde. Neću da mi tvoja izgori. To je hrenovka. Uj, koliko ova nabubrila. A Stric, onda mi ne moraš pomoći. Onda nam moraš pomoći. A ti imaš pola Zašto sam je hrenu. dvojio hrenu? Zato što je puklo. A gle kak je tvoja izgorila. Nema veze, ajde stavi. Ti se žete izgorenu A hrenu. Stric, ja ne mogu ovaj donji dio. Ajde stavi. Pa peče je na žaru. Znači, ovak ide. Stric, meni se hrenovka nije spekla, a po zraku ide.
Pogledaj kako sam Lea, nemoj peći odavdje. Pa da. Lea, peći odavdje. Evo ga, moja gotova. Ja pećem A odavdje. moraš sam držati iznad vatre, jel ti to teško? Da. Pa vidi. Ovo ti Evo, gledaj, moja je stric gotova prva strana. Sad ću drugu stranu, pa ćeš mi onda Lea, malo ti pomoći nećeš kad zaspat budeš koliko si gotov. krenuo to ispekla. Da. Evo da probam ovu. Ej, vruća je. stric, pa to je ritina. Pa moram probat. Vruća je. Jeste i tak neću morati. Sirova je. Sad će se desiti ako neću morati. Jel ću morati? Rita, nemoj samo taj dio. A gurni, ne. Pa kad mi Lea ne da smetam. Vaša hrenu. Odlično. Okreni sad na drugu stranu. Pa Tako. stric bit će sirova. Njoj moja Neće malo biti gori. sirova. Nije još gotovo. A znam da nije. Jednu stranu jesam, ali drugu A stranu. drži na drugoj strani. Ti ovak ideš, evo. No. Pa dobro, sad ti si maknuo onaj A sad je najgori dio. gotovo. A onaj Ovo je najgori dio. Zagoreni dio, da. Ti je najbolje. Moja neće sa druge strane. Šta ne? Neće da se s druge strane. Ali drži na vatri. Evo. Ženo! Ne tak. Moraš tak. Čekaj, stani. Tak drži i peci i ne mrdaj. Evo, To je to. utrnula sam. Hoće s vama izdura cijelu noć. Ti. Ja ovdje onda. Ja ću spavat na drugoj strani livade. Nećeš. Hoću. Pa dobro, barem će nama biti toplo, a tebi hladno. Neću ja sve vatru naložit. Ja sam ti ko Tarzan, ja se snađem svug. Moja je gotova. Ajmo Da? Moja je gotova. Ajmo se. Ajde, 3, idemo 4, jesti. 5. Čin, čin. Čekaj. Ja mislim da ću malo skinuti ove Čega? šta je Ja. zagorilo. Dobra. Napino? A? Ja ne znam, zato što jer ovo skidam. To će Čega? trajati godinu dana, ovo crno. Dobro, odlično. Jel mi možeš malo pomoći sa nožićem da mi skineš ovo crno? Ne želim Da. baš to jest. Daj. Čekaj. Odlično, evo ga. A druga strana? Aj, bože. Jednu stranu da, jednu stranu da. Kako ti tako je? Sad je bolje malo. Samo mi je malo štap izgorio. Odlično, nema veze šta. Šuti i jedi. Napino? Sad ćemo ujutro i... Užo. Samo je malo vruća. Nećemo mi jest, nek će nas jest. A možda opet hrenovke. Ma ne, Ostalo još malo. bude divljač došla. Ko? Divlje životinje budu ujutro došle. Malo je vruća. Umoran sam. Ja ne. Ja jesam. Pa zato ja nisam. Napino? A? Da, tak, ja i Lea ne zaspimo do poljena. Zaspaj. Ti ćeš na sjeda. Malo je gorko, ovaj crni dio, ali nema veze. Ne preki veze. Ture, ti bi trebalo lagano ići spavat, ne? Da vidim koliko je sati. Skoro je pola 10. Pola 10! Gle, mrak skoro je. pola 10. Pa moramo ići leći. Ajde. Ovo ne gori, a može. Znaš kak bi ovo bi mogli staviti, a ostav na povodu. Nek prepadne životinje da ne dolazi. Ko? Vatra? Da. Dobro, nije to u vatru. Ne u vatru. Dobro, nek ovo gori. Ah, Ovaj, moraš nam ispričati jednu priču. koju priču da ispričam? Pa ljepotica, ne, čekaj kako se zove ona? Pepeljuga, Pepeljuga. da, Ajde, ispričat ću Pepeljugu. Crvenkapica. Ajde. Ajde, Crvenka, može? Mhm. može.
U stvari, jel može Ivica i Marica? Ne, to ne znam. Dobro, onda ćemo Ne se znam, ići znam samo škapljat. crven kapi. Onda ćemo Dobro, se ići ajmo škapljat. Pričat ću vam unutra. Može. A može? Ajmo. Ajmo unutra. Ajde, izujte se lijepo. Evo. To. Joj, moramo i postaviti ovu deku. Dobro je to. To je moja deka. Ajde. Nije to tvoja Čekaj, deka. ovo ćemo izvadit van. Nećemo to izvaditi van. Čekaj. Joj, stric, gdje ti je ona lampa? Što će nam lampa? Pa lampa, ne bojim se mraka. A ima mobitel. Dobro. Mobitelom ćemo. Ja možeš dati bocu vode? Pa nisi krela. Ček, stric, moramo maknuti prvo ove deke, moramo Čekaj. prvo staviti ovu Ma veliku. nećemo, Ma da. to se s tim ću se ja Ne, pa imamo ove velike naše deke, ovo ide da nam ne bude zima. Jeste se vi smjestile? Da. Jesmo. Evo tebi sam donijela jastuk. Brate mili. Malo mi je hladno. Pa daj više. Odbite. Evo ti Izvoli malo. malo Čekaj. dekice. Čekaj. Evo No, ti ne malo treba, deke. meni je vruće. Vruće mi je. Izvoli, rekao ti da ti je Dobro, malo aj dobro, hladno. aj. Evo. Evo i ja. Ajde Dobro. pričaj ti lijepo. Što da Ajde. pričam? Crven Pa kapicu. Crven kapicu. Da. Evo pričat ću. Bila je jednom jedna crvenkapica, išla je kod jedne svoje babe. Išla je kod babe, jel? I na putu kod babe naišla je na jednu pijacu i kupila joj svašta. Pa I- stare babe ne piju. A ne da ne pije, nek za jest. Prije to alkoholičar. Dobro. I uglavnom, pa niš, došla je kod svoje babe i to je to. Donijela je za jest, za pit i doviđenja. U čem je problem? Ali to nije prava priča. Pa ja znam sam tu verziju. Ali nije to ta prava. Pa znam ja tu verziju. Idemo mi spavat. Pa ja nisam umorna. Ako vam se svidio video, bacite subscribe. Vidimo se u idućem videu. Laku noć.